Opet si, brate, neveseo i plačan, a on joj se stane tužiti šta mu je sad zapoveđeno. Ona, kad ga sasluša, reče mu, lako će biti i to, nego ide k caru i išti lađu i u njoj 300 akova vina i 300 akova rakije i uz to još 20 drvodelja, pa kad dođeš na lađu, tu i tu između dve planine, zagradi vodu što je onde, pa uspi u nju sve vino i rakiju. Slonovi će onamo doći da piju vodu, pa će se opiti i popadati, a drvodelje onda neka im sve zube izrežu, pa ih nosi na ono mesto gde car hoće da se grad sagradi, pa lezite spavaj, a za 7 dana bit će grad gotov. Onda se on vrati kući i pripovedi materi kako je bio opet s devojkom i šta mu je ona kazala. A mati mu opet reče, idi sinko, ne bi li Bog dao da ti opet pomogne? On otide k caru i izište sve, pa onda otide i svrši kako mu je devojka kazala. Slonovi dođu te se opiju i popadaju, a drvodelje im seku zube i donesu na ono mesto gde će se grad zidati. On uveče metne u torbu strug bosiljka, pa otide tamo i legne spavati i tako za 7 dana bude grad gotov. Kad car vidi gotov grad, vrlo se udivi, pa reče stricu onoga deteta svome doglavniku. E sad šta da mu radim? Ovo nije čovek, Bog zna šta je. A on mu odgovori, još jedno da mu zapovediš, pa ako i to svrši, zaista je nešto više od čoveka. I tako opet nagovori cara, te dozove momče i reče mu, sad još da mi dovedeš carsku devojku iz drugoga carstva, iz toga i toga grada. Ako mi je ne dovedeš, na tebi nema glave. Momče kad to čuje, otide materi svojoj i kaže šta je car zapovedio, a ona mu reče, idi, sinko, traži opet onu devojku, ne bi li Bog dao da te opet izbavi. On otide iza sela i nađe devojku, pa joj pripovedi šta mu je opet zapoveđeno. Devojka, kad ga sasluša, reče mu, idi išti u cara Galiju i u njoj da se načini 20 radnji i u svakoj radnji da bude roba od druge ruke sve bolje od bolje. I išti da se izaberu najlepši momci, pa neka ih lepo obuku i nameste za kalfe, u svaki dućan po jedan. Pa ćeš onda ti poći na toj Galiji i srešćeš prvo i prvo čoveka, a on nosi živu orlušinu, pa ga pitaj hoće li je prodati. On će kazati da hoće, a ti mu podaj što god zaište. Posle ćeš sresti drugoga, da nosi šarana u čunu, sve su mu zlatne krljušti i toga šarana kupi pošto poto. Trećega ćeš sresti, a on nosi živa goluba i za goluba podaj što god zaište. Od orla ćeš iz repa iščupati jedno pero, od šarana krljušt, a od goluba iz levoga krila jedno pero, pa ćeš ih pustiti sve. Kad otideš u drugo carstvo pod onaj grad, a ti otvori sve radnje i naredi neka svaki momak pred svojom radnjom stoji. Onda će doći svi građani i gledat će robu i divit će se, a devojke koje dođu po vodu govorit će po gradu. Govore ljudi, otkako je ovoga grada još ovakve galije nije bilo, ni ovakve robe. To će začuti i careva devojka, pa će tražiti od oca da je pusti, da i ona vidi. Kad ona dođe sa svojim drugaricama u Galiju, ti je vodi sve iz radnje u radnju, iznosi robu svakojaku prednju, sve lepšu i lepšu, i sve je zabavljaj dok se malo posumrači. Pa kad se posumrači, a ti kreni Galiju, u taj će mah pasti tama da se ništa ne vidi. U devojke će biti tica na ramenu što je uvek od sebe ima, pa kad vidi da lađa ide, ona će pustiti onu ticu s ramena svoga da obznani u dvoru šta je i kako je. A ti onda zapali perce od orla, te će ti orao odmah doći, a ti mu kaže neka uhvati ticu i orao će je uhvatiti. Posle će devojka baciti jedan kamičak u vodu, te će Galija odmah stati, a ti onda uzmi krljušt od šarana, a zapali je i šaran će ti odmah doći, a ti mu kaže da nađe i proguta onaj kamičak. Šaran će ga naći i progutati, a Galija će odmah poći. Posle ćete dugo ploviti na miru, pa ćete najposle doći između dve planine. Onda će se Galija okameniti i veliki ćete strah pretrpeti i devojka će te terati da joj doneseš žive vode, a ti onda od goluba perce zapali i golub će ti odmah doći, a ti mu podaj staklence i on će ti doneti žive vode,
Potom će se odmah galija pokrenuti i doći ćeš sretno kući s carskom devojkom. Pošto momče sasluša devojku, otide kući i kaže materi sve, pa onda otide k caru i zaište sve što mu je trebalo. Car mu nije mogao odreći, nego mu da, i tako on krene s galijom. Putujući tako, svrši na putu sve kao što mu je rečeno i dođe pod onaj grad u drugome carstvu i kao što mu je devojka kazala, on učini sve, dočepa se carske kćeri i sretno s njome dođe natrag. U gradu car i njegov doglavnik carevih prozora ugledaju galiju izdaleka gde ide pa reče doglavnik caru, sad ga pogubi kako iziđi iz galije, drugčije mu ne možeš dosaditi. Kad galija već stane u kraj, onda stanu izlaziti na breg svi redom, najpre devojka sa svojim drugaricama, pa onda momci, a najposle on. A car namesti dželata, te, kako se pomoli iz galije, odseče mu glavu. Car je mislio onu carsku kćer za sebe uzeti, te kako ona iziđe iz galijom, priskoči k njoj, te je stane milovati, a ona se okrenu od njega pa reče, kamo onaj što se trudio za mene? A kad vide da mu je glava odsečena, odmah uzme živu vodu te ga prelije i sastavi glavu i on opet oživi kao i bio. Kad car i njegov doglavnik opaze da je on oživeo, reče doglavnik caru. Taj će sad još više znati nego što je znao, jer je bio i mrtav pa opet oživeo. Car zaželi doznati da li se zaista više zna kad se nanovo proživi, pa zapovedi da i njemu odseku glavu i da ga devojka živom vodom proživi. Pošto caru odseku glavu, carska kći ne htedne ni da zna za njega, nego odmah napiše ocu knjigu i kaže sve kako je bilo i da ona hoće da pođe za ono momče, a otac njezin otpiše da narod primi ono momče za cara, ako li neće, da će on dignuti krajinu na njih. Narod odmah prizna da je pravo da on uzme carevu kćer i da caruje. I tako ono momče oženi se carevom kćerkom i postane car, a ostali momci što su s njim išli i žene se onim devojkama što su bile pored carske kćeri i postanu velika gospoda.